Nadam se da ste svi raspoloženi. Želim da pričam s vama o jednoj temi koja se zakuvala na ovaj, mojoj Facebook stranici ovih dana, a to je tema znači o fakultetima. Ja mislim da ja ranije sam spomenjala to u par videa i provlačila se ta tema, ali nemam nijedan video baš konkretno samo u vezi fakulteta, koje je moje mišljenje, moje iskustvo, blablabla. I htjela sam eto sa vama danas da da podelim svoje iskustvo i neko moje mišljenje, jel tako? Pa ko želi da ga prati, pratit će, jel tako? Ko neće, taj će da klikne X i da ode sa ovog videa. Jer možda ću i da pstujem, ko zna. Tako da ne mogu da vam zagarantujem. Prva stvar, šalim se, ali i ne šalim se. Prva stvar koju hoću da kažem, u stvari prva koja ide. Ispričat ću kako sam ja, znači ja sam bila jako, jako uzbuđena i znači kada je došlo vrijeme za fakultet i bila sam jako onako hyped u vezi svega toga i jako sam žela da upišem filozofski fakultet u Beogradu. Pošto je na tom fakultetu postojala grana istorije umjetnosti, a ja sam završila umjetničku srednju i jednostavno sam, to je bio moj omiljeni predmet i to je bila moja ljubav i bla bla bla, jel tako? I učila sam, učila i prvi put nisam, znači u prvom roku nisam uspjela da se upišem. Bila sam ono kao negde way beyond ispod crte. U stvari ne, nisam bila way beyond, bilo je nešto blizu. Bilo je nešto blizu. Mislim ispod one skroz donje crte. I onda sam se, cijelo to leto sam provela tako što sam štrebala još više i baš sam se ako radovala i žela sam da upišem. I ponovo sam izašla na taj kao drugi rok i bila sam bukvalno druga ispod crte, znači koja nije na budžetu. I to je ovako bilo jedno jako, jako veliko razočarenje za mene, pošto sam znala da nema šanse da da studiram, nisam imala nikakvih uslova, nisam imala ko da me finansira za smeštaj, hranu, knjige, blablabla, kako to sve ide. I bilo mi je baš onako teško jer je to bio taj neki predmet koji sam ja htjela i ono, to je nešto što je mene od uvijek fasciniralo i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, i onda sam ja tu prešla na, pomirila sam se tim kao aj dobro, šta sad. I onda sam prešla na neki, toliko mi je bio interesantan smjer da ni ne sjećam se više kako se zvao, neki klasične nauke, ili tako nešto je bilo. Uglavnom nešto pomješano, grčke, one, nemam pojma. Znači svašta nešto. Gdje je bilo mesta, znači za onog ko je pao i tamo sam bila ono prva, valjda, nemam pojma. Sa svojim prosjekom i rezultatima i to sve. I upisala sam te klasične nauke i i krenula sam i tih prvih, koliko je to bilo otprilike? Par mjeseci, jel tako, otprilike sam ja tu nešto uspjela da što sam uspjela da iskamčim, što sam uspjela da zaradim, što sam uspjela da nemam pojma, ono, ne znam kako i šta. I posle par mjeseci je bilo očigledno i meni da jednostavno nema šanse da nastavim tako. Radila sam zajedno sa Ivanom, radili smo u Knez Mihajlovo i prodali smo na onim štandovima prodavali smo razglednice i one mape za turiste i šta ja znam. I kasnije smo prodavali tamo kod biblioteke one suvenire i jednostavno bilo je to onako baš teško za mene, baš jedan, onako osjećala sam se vrlo usamljeno, vrlo prosto nisam, znači svo vrijeme koliko god da sam ja radila nisam mogla idem na predavanje koje su bila obavezna. A kad idem na predavanje, onda treba se plati, jel nemam novac da platim stanarinu, da, znači prosto nemoguće. I to je bilo jako tužno za mene i bilo je jako, osjećala sam se vrlo, posljedice svega toga i tog mog odustajanja su bile onako baš devastating, baš strašne za mene. Osjećala sam se, prije svega sam osjećala jako veliku krivicu, osjećala sam se kako sam ja potpuno tu promašila sve i kako ja nisam dovoljno dobra ni za koga, ni za svoje roditelje da opravdam njihovo očekivanje i tako.
Takođe, znači, kada bi čula da, ne znam, nekog koga poznajem, se upisao i ono, ima sve uslove i to sve. Znači, isto vrijeme sam osjećala pomešane emocije i bese, ljubomore i onako očajanja, što ja ne mogu da studiram ono što želim i jednostavno, što ne mogu to da postignem i bla, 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 tako. I, ovaj, i uglavnom, jel, naravno, nastavila sam da živim, nisam umrla. Ali, ovaj, mislim, sada, evo sad, danas da me neko pita, nikada ne bih ovaj, upisala fakultet, zato što ja lično, znači to je samo moje mišljenje. Moje mišljenje only. Ovaj, ja smatram da danas je to gubljanje vremena i ne bih upisala, pre svega zato što ja lično ne volim takav, takvu stagnaciju, ono, da tako sedim i človim i ono, slušam i učim i drndam i šta je znam. Znači ja sam više za neku konkretnu priču, znači nešto ono sad da ono idem tamo to da vidim, a ne da gledam sliku i nemam pojma ni ja šta, da radim to, da odam, ono, znači prosto taj način nije moj način kako ja ono, mogu da zablistam u nekom obrazovanju i šta znam. Tako da svakako sad ne bih to ponovila, jel? A, ove, je, naravno, sve se izdešavalo onako najbolje za mene, ali tada to nisam mogla da vidim, znači bilo mi je teško, osjećala sam se loše i ono, mislila sam da sam totalni promašaj i u svemu, jel tako? I ono što hoću da kažem, što je poenta ovog mog videa, jeste da postoje ljudi koji s kojima se ja ne slažem i ja smatram da ljudi koji dele ljude na one koji su završili fakultet i one koji nisu završili fakultet. Ja kao neko koji nije završio fakultet, koja je silom prilika morao da ostavi čak, jel, a htela sam, znači mogu stvarno da onako, imala sam razne iskustva u životu kada sam otačno osjetila taj negativni ono, pristup i naboj od tih ljudi koji tako na taj način dele. I po meni je to totalno jedno detinjasto ponašanje. To je kao kada bi ljude delili na, nemam pojma, po veri ili po seksualnoj opredeljenosti ili po, nemam pojma, neki rasizam ili neka nacionalnost ili, mislim, meni to nema, totalno mi je ono kao neki stav kao neki neandertalci, ono, pećinski, ono, ljudi. Ove, jer ja recimo, moj ćale i, ove, i njegova žena su baš onako, oni su baš onako, kako se to kaže, proakademski nastrojeni, znači oni baš cene ono, doktore, cene to mišljenje neko ko je ono, završio, ne znam kakve škole i šta znam. Ali nisu sektaši, znači totalno su otvoreni i za jedan drugi pristup. I to je ono što, što ja mislim da je totalno, meni je to nepojmljivo, da neko može da deli ljude po tome i da osuđuje ljude po tome. Znači, pogotovo ne znajući život tog nekog čovjeka koga sad osuđuješ, recimo, ne znaš kakve je uslove, znači, ne znaš kako, šta je prolazio u životu, znači, jednostavno ne možeš da sudiš nekome ako ne znaš, mislim, svakako, jel? Pogotovo, mislim, danas, u današnje vrijeme fakultet je privilegija. Nažalost, znanje je privilegija kod nas. I, ovaj, i to ne može svako. Znači, nije bitno, znači, osoba može to da želi, šta znam, ali možda u tom trenutku nema uslove i ne može i to je jednostavno to. I sad, zašto mi treba da osudimo tu osobu? Mislim, ne razumem. To meni je totalno ono nepojmljivo. Ove, takođe, smatram da, mislim, da se razumemo, ja apsolutno poštujem svakoga ko uči, ko se trudi, ko radi nešto kreativno i nijem pojma, či to neću, o tome ni da razgovaram, ni da to spominjem, to se podrazumeva. Ali govorim sad samo o onim ljudima koji su tako samo akademski, ono, mislim, dosadno, bože moj, ono, mislim, totalno ovako, ono, kokonj, ono, ne znam, to drugačije da opišem. Ja sam živi dokaz kao i mnogi, mnogi drugi ljudi, mislim, da se ne lažemo koliko ima uspešnih priča ljudi koji nisu ni pipnuli fakulte, znači koji su doživjeli takav uspeh u životu, znači šta to znači? To znači da ono, nije samo to jedan put kojim čovjek može da ide da bi dostigao neki uspeh, znači možeš da radiš hiljadu drugih stvari na hiljadu drugih načina. Ulična škola je nešto kroz čega sam ja prošla i što je me je oblikovala na mnoge načine,
gde sam sazrela, gde sam, znači nisam imala vremena da mi neko, nutka i da mi plaća i da ja sa 25. krenem da ono, plaćam račune i da sazrevam, nego mnogo, mnogo ranije, jel tako? Što opet ne kažem ja kao, samo to, da je to jedino ispravljeno, ne znam ja šta, znači ne tvrdim to, ali takođe ne bih se složila da mene bilo ko može da osudi zbog toga i da priča o meni ovako ili onako. Zato ja toliko volim internet, toliko volim to, ja sam totalni Pirate Bay osoba, znači ja toliko volim to šerovanje znanja i ja obožavam YouTube i baš volim što ljudi, YouTube je nešto što je meni fascinantno i uopšte internet, znači da toliko može da se nauči i toliko raznih iskustva, znači ljudi dođu i dele svoje iskustva, znači ne mora to biti neko znanje kao sad akademsko znanje, ja predajem engleski na mom YouTube kanalu i na mom blogu, ne, nego ja bukvalno dođem i šerujem svoje iskustvo, počeš i od toga gde sam kupila ono lak za nokte, preko ne znam nekih zdravstvenih ono tema, preko ne znam iskustava, gde ovo, gde ono putovanja, ovog onog, znači nemam pojma, znači ima gomila stvari šta ljudi dele ono iz svog života, meni je to fascinantno. I nikada, ja prosto nisam za to da ja sam za to da se znanje deli, a ne da bude privilegija. I to ću uvek reći i ponoviti, znači to apsolutno, ono, tvrdim svim svojim bićem. I takođe, iz ovog komentara koje sam dobila sad pre koji dan, gde su me optužili kako sam ja, ono, nisam psiholog i ne znam nija šta. Ja ni ne želim da budem psiholog i ne bih nikad bila psiholog, jer je to po meni, meni je to dosadno, znači ja ne bi, to nisam ja, jel tako? I ne verujem da svako ko priča o svom životu i deli iskustva, trebalo bi da bude psiholog da bi mogao da to radi. Mislim, to je totalno, ono, ne, to ni komentarisala. Meni, pre svega, nije uopšte, ja potpuno poštujem, znači to možda izgleda kao zezancije ili šta ja znam, ali ja ne vidim nešto mnogo srpskih YouTube kanala, znači to nije, ja poštujem svakog, treba brate uzeti tu kameru i ono stati ispred nje i kenjati nešto, ono pola sata ili nemam pojma pričati o nečemu i šta znam, znači to je za poštovanje i to je nešto što je kreativno i to je nešto što se računa. Ne bih, kako da kažem, jednostavno, po meni, svaka osoba koja radi nešto kreativno je vredna i ono kao treba da joj se uruči medalja. Da li ta osoba studira, da li ta osoba radi nešto kreativno, da li je umetnik, da li je putuje, da li je ono baštovan, da li je, nemam pojma, znači šta god, jednostavno, bitno je da se radi. Ono što ne valja, to je ta stagnacija. To je ono što ubija, što nas ono čini, što nas razboljeva. E, to je ono što je najgore. A kreativnost je super i nema potrebe da osuđujemo jedni druge, da gledamo čija je ono bašta veća i ko ima, ne znam, bolja kola i ne znam ko je završio, ne znam kakav fakultet i šta znam. Isto tako, znači ljudi koji nisu u prilici, koji nemaju novca, nemaju, ne znam, financije, nemaju zaleđine, nemaju ono uslova da završe fakultet, ne treba da se opterećuju. Znači, jednostavno, treba da nađeš neki drugi način da se pomiriš sa tom svojom sudbinom, tu si gde si, daj, to ne znači da sad imaš pravo da besneš na one koji to mogu ili da se prepuštaš nekoj letargiji, nekoj lenjosti, šta znam, nego uvatiš, brate, pa radiš nešto drugo, ono, imaš internet koji danas valjda svako, ono, može sebi da priušti i možeš tu da pronađeš milion kreativnih stvari gde možeš da se ostvariš baš ono što ti hoćeš i možda je baš to i dobro za tebe da na takav način rasteš i razvijaš se i šta znam. Uskoro ću raditi jedan video, pošto to baš ono dosta ljudi me pita šta ja radim u životu, a ne znam, bla bla bla, pa sam odlučila da napravim jedan video gde ću vam objasniti baš, eto, malo intimnije kako je moj radni vek tekao i šta ja radim i tako dalje. A uglavnom, znači, ovaj video sam eto žela da podelim s vama to svoje mišljenje, da po meni, znači, fakultet uopšte ne predstavlja neki
klinac, ono, znači nešto, ne znam, nija kako, bože moj, niti gledam, ono, kao sa visine na, ono, ljude koji se muče i, ono, rade naporno na fakultetu učeći, poštujem apsolutno, ali, ovaj, mislim da smo svi mi jednaki i da ne bi trebalo da bude tog nekog zaziranja. Prosto nekom više odgovara, nekom ne, neko voli ovo, neko ono, neko je na sred fakulteta pa mu se više smučilo, pa neće više, ili neko je čak i završio pa ono je skontao tek onda da je fakultet sranji, da mu se ne sviđa to što je završio, pa onda šta god, znači ono, prosto ovaj, čudni su ono ti neki putevi kojima nas život vodi, ali uvek se sve dešava za našu najveću korist, zato što jednostavno je to neminovno, to je bar moje mišljenje. Ovi, eto, to je sve što sam htjela da vam kažem danas. Pratite me, komentarišite, lajkujte. Želim da se zahvalim svima vama, ovi, koji ste eto, komentarisali, koji ste lajkovali, koji ste mi se javljali posljednjih par dana. I jako sam srećna, jako sam počastvovana, ne znam, znači, ovo je stvarno, baš kao što sam rekla u mom prošlom videu, ja svakako, kada sam i krenula da radim ovo, totalno mi je to bilo onako neki moj escape ovaj, od realnosti koja me u tom trenutku okruživala. I ovaj, imala sam onu moju malu kamericu, ovo se ja tu nešto kao snimala i ono, totalno mi je to bio neki moj svet koji je sad skroz prerastao u jednu moju kreativnost, jednu moju terapiju i ono, ne znam šta da se desi i dalje bih, ovaj, i dalje ću i radim. Znači, YouTube i ove videe. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!